centar na 4. nacionalni festival dečjeg videoklipa. Ja bih svima htela da se zahvalim, pre svega svim učesnicima koji su se odazvali konkursu, a i svima vama što ste došli da pratite ovaj program. Tu je sa nama, inicijator ovog našeg festivala je direktor Dečjeg kulturnog centra, Dragan Marić, i zamolila bih ga da samo čujete se. Ovaj debeli direktor koji je kriv zašto smo mi danas ovde. Evo ispred kuće da vam se zahvalim još jednom što ste učestvovali u ovako velikom broju. Ove godine, evo po 4. put i stvarno je jako veliki broj filmova što je nas ohrabre da nastavimo dalje sa ovim našim aktivnostima koje smo pokrenuli. I evo ispred kuće još jednom kažem da se zahvalim i uživajte, šta da radite. Da ne priča debeli direktor kluba. Hvala. Hoću da kažem da je ove godine na festival stiglo 54 filma i svake godine ovaj festival prirodno raste i to nam je jako drago. Htela bih da predstavim žiri. 2 člana žirija još nisu došla. Predsednik žirija, to je naš stručni žiri, kao uvek, predsednik žirija je uvek Nikola Majdak. Tu je sa nama. On je snimatelj, reditelj, animator. Imamo, tu je sa nama takođe i mladi reditelj, Predrag Nedeljković. Pored njih u ocenjivanju su učestvovali Iva Ćirić, on je likovni umetnik, animator, i Paul Marej, on je glumac i reditelj. Zamolila bih Nikolu Majda kako ima 1-2 reči, ceo utisak ovogodišnjeg festivala, ako ima nešto da nam kaže. Veoma mi je drago da mogu da pogledam ovoliki broj filmova i jako inspirativno i jako teško oceniti filmove. Mislim da svake godine su filmovi sve bolji i bolji, sve više i više, to je jako bitno da deca imaju svoj prostor za prezentaciju ovakvih filmova i to treba da se širi po celoj ovoj zemlji. I mislim da je ovo jedna velika budućnost u vama. Neki će biti filmadži, neki će se samo zanimati film, ali to je jedno zdravo okruženje koje ovakva jedna filmska umetnost pruža. Neki su dobili nagrade, neki nisu. To je, evo ja sam kao jedan filmski umetnik koji ima 2 filma na 100 i nešto festivala, od Hollywooda do Berlina i po neki put dobijem, po neki put ne dobijem i važno je učestvovati. Mi se ne trkamo kao sportisti da budemo 1., 2., 3., nego da prikažemo svoje filmove i to je najbitnija stvar, da ih ljudi vide. Tako da, za mene ste svi pobednici i to je to. Neko će dobiti tablet, neko će dobiti diplomu, ali to nije u stvari da vaši filmovi se gledaju. Biće i na YouTube-u, koliko ja znam, i onda će još biti vidljivi, tako da čestitam vam. Ja bih sada pročitala prvo pohvale, zatim nagrade, posebne nagrade, to su nagrade sa medaljama, a na kraju nagrade Kidikem, to su nagrade koje su osvojile tablet. Krenut ću. Radite neke poze. Slobodno možete opušiti. Sada ću pročitati nagrade koje su osvojile tablet, to su nagrade Kidikem. Nagrada Kidikem za najbolji ritam i animaciju u filmu Prah evolucije Lazar i Petar Bačkanja. Nagrada Kidikem za najbolju ideju filmu Karneval u Veneciji, autor Jovan Nedeljković. Tu je neko. Ajde,